Andra, dobro večer. Dobro večer. Ono što želim sa oduševljenjem da kažem, to je da je tokom ovog Pirotskog leta bilo izuzetnih programa. Gostovali su brojni poznati ansambli, imali smo festivale. U svemu tome, vaša nevladina organizacija Udruženja građana Trnipe je uradila nešto što je predivno, a to je da su mladi ljudi, Romi, svome gradu, kako to nazivate, dali dušu, igru, pesmu, ono što vi najviše volite, ono što je najlepše. Trg je prepun, pa bih vas zamolio da mi kažete, ovo je već postoje tradicije. Da, ovo je već tradicionalni program, zahvaljujući opet lokalnoj samoupravi, Domu kulture i sada Nacionalnom savetu, ljudima koji su nam podržali da realizujemo našu ideju, našu manifestaciju. Mi smo, evo, već četvrti put za redom tradicionalno državom ovaj koncert sa nadom da ćemo uvek doneti nešto novo, neko novo druženje, neko novo viđenje našeg naroda, naše kulture i tradicije. I mislili smo da mi se uvek, naši Romi Pirotu bar osjećaju nekako drugačije od većinskog stanovništva. I želili smo da zajedno sa našim sugrađanima podelimo jedno zajedno romsko veče, romske muzike, kulture, tradicije. I želili smo da pokažemo i drugim gradovima, našim drugarima iz drugih folklornih ansambla, kako naši sugrađani sarađuju sa našim Romima u Pirotu i kako mi imamo podršku. Ovde ima i vaših gostiju, prijatelja iz drugih gradova. Tako je, tu je Surdulica, Bor, Niš, Paraćin. Eto, na naše zadovoljstvo, trg je, kao što vidite, prepun i to je, znači, opravdalo one naše poverenje, naše ideje da će realizacija ovog projekta, programa uspjeti i da ćemo ispuniti običajnje naše ideje. Ja bih rekao, ovo je samo jedan od primjera ili jedno od vaših aktivnosti i vaša nevladina organizacija i svi oni sa kojima sarađujete razbijaju te barijere. Romi, da sad me ne shvate drugačije, ali postoje neraskidljivi deo našeg života, oni to shvataju, oslobađaju se mnogi predrasuda i rekao bih da je tu takođe velika vaša misija i uloga. Pa jeste, kao što ste čuli, na gradskom trgu u Pirotu je počelo sa himnom Đelem, Đelem i mislim da je samo to njima dosta značilo da su prihvaćeni ovde, da nisu različiti. I kada već govorimo o nevladinoj organizaciji Trnipe, to ima dosta mladih ljudi, vi ste uradili do sad brojne aktivnosti u drugim oblastima, vas ima svuda, veoma ste aktivni, Nacionalni savet Roma vas podržava, lokalna samouprava vas podržava, dakle, samo napred, nikako drugačije više ne može. Romi moraju samo napred, pogotovo u Pirotu, i Pirot je upravo grad izuzetne prakse. Da, primer dobre prakse. A to je zahvaljujući dobrom timu i dobroj saradnji, pre svega podignuta svest kod tih ljudi koji rade u našem timu i želja da se integrišu ne samo oni, nego da integrišu svoje sunarodnike, mlade, žene, mi imamo i ciljnu grupu Romkinje, tako da se trudimo da se ostvare naše ciljeve, da Romi budu integrisani u društvu, da budu prepoznatljivi u društvu, da budu i zastupljeni u lokalnim institucijama i na svim mestima, pa i na kulturnom nivou, kao što vidite i ovdje. Radmila, hvala vam što ste nam ulepšali ovo predivno nedeljno večer. Drago mi je da je tako.